Stanojlovićevu nismo vidjeli u ovakvom izdanju do sada. Posle Aneli Ahmić poklone za 8. mart dobila je Anita Stanojlović. Ona je dobila majice sa likom njenog sina Alekseja, što ju je dovelo do ivice suza. Za Anitu je stiglo i pregršt šešira, stvari, šolja, grickalica, cvijeća i ostalih sitnica. Luka je bio oduševljen parfemima, te je odmah počeo da se brska. Najbitnije mi je ovo od Alekseja, da ga bar gledam svaki dan kada mi nije ovde. Ja se ne takmičim ni sa kim. Drago mi je da je i Aneli dobila, rekla je Anita. Nije ti drago, budi iskrena, rekao je Mića. Nije im drago, ja nisam dobar sa Aneli, ali oni su pokazali sujetu, rekao je Dača Virjević. Ja sam ovde dobijala šlepere poklona. Drago mi je da je ona dobila toliko poklona. Svakoj ženi znači podrška, rekla je Anita, kratko i jasno.